Šarfinić, to je Ivković. Ja mislim ovdje, bre. Kajtanec? Nije, nije. Spiro Kođirovski, da. A ovo je... Jer da nije igrača. Ne nam igrača. I Jovice Nikolić igra, šta ne vidim. Ali ne vidim, da. Pa dobro, nema veze. Nema veze, da se sećam. Baš se sećam da ti igra. Vidi, mi smo došli prvo, bili smo u... To je ono pred, kako se kaže, pred početak, da. Bili smo u Alpinu i brat se jedan dao slagač, ne mogu se. I tamo je bio neki turnir. Da, kao priprema. Priprema za, da. I šta je bilo interesantno za fudbalske reprezentacije? Da smo svako prvo poluvreme gubili sa po dva razlike. Da bi drugo poluvreme rezultat bio u našoj koristi 4-2. Sada kada su Ivana Toplaka pitali, gospodine selektore, izvinite, čemu je tajna? A igre smo fenomenalno. Tajna igre vaših maka, ovo je zaista već ostalo u vičerni slučajno. Znači, gubite 2-0 pa okrećete na 4-2. Kada su bile neke kladionice, ko zna šta bi ljudi pomislili. Nego, i on to ovako, pošto je bio jako uvijek bio inteligentan i mudar čovjek, kaže, znate šta, njima je, kaže, potrebno malo više vremena da se zagreju. I tamo ti 45 minuta oni iskoriste da se dobro zagreju i onda kad krene drugo vreme, onda je to to. I onda nam kaže, jeste vi normalni, kažemo više da me terate na vaše ljude. Dajte, ozbiljite se malo. Međutim, mi smo prošli te kvalifikacije, otišli smo za LA. I tamo smo odigrali neke istorijske utakmice, sećam se Pasadena, 100.000 ljudi, Rose Bowl, Stadium, Italija koja je bila strahovito jaka. Mi letimo za LA, Beograd, Oslo, u Norveškoj. Kao igramo neku utakmicu prijateljsku sa nekim. Kako igramo utakmicu, čekamo avion da idemo preko bara. Završili tu utakmicu, napunili gorivo. Na aerodromu govore da se javim tamo negdje, ono, drago stojko i trajna stojko. I kažu, brzo se javim. Kao šta ću, govornica neka u sklopu zgrade, tako. Kaže, ovaj telefon da je morate da se javite. I ja podižem ono, otac ili majka, šta je, aj baba, deda, razumijemo, čime zovu hitno. Sa druge strane, kažu, hitno da se javite, prištinski korpus, dobili ste, oj, ja dobio ovo. Poziv. Ja kaj vidi, ja sam u Norveškoj, Norveška, vraćaj se, a zaista me je taj vojni neki odsek svoj. Ja kažem, okej, evo, dolazim, nije problem. Pitao je ovaj medik, kaže, šta se desilo? No ništa, rekao, keva se nešto razbolila, rekao. Bez veze, rekao, ono, ja sam da kaže, kad smo ušli u avion, kad smo poletili, ja kajem, vidi, zovem ovi iz vojske. Ok, dobro, nisim rekao, kaže, ono, bilo bi problem. I tako, evo, letim, ali čim sam završio trpicu, sveđam se da su me pedalirali, brzo, ja sam sutradan, čistam se lepto, ujutru bio u Prištini, u vojsci. Na lepo mesto. Jeste, lepo smo se družili. To je nekaj nekoliko se želja, kako je pomislio Banjić? Pa je, vjerojatno u Sarajevu je nešto bilo pa su zvali, ajde već te da... Ja sliku uzmi, pa je... Ajmo, idemo. Fenomenalno.